Kratko rečeno, da nije bilo Subotice, verovatno ne bi bilo ni Kerbera, ni mene ovde. Meni je to sasvim sveže, kao da je bilo juče. '83. stvarno prevratnica za nas, mi smo bili bend koji je u svom nekom lokalu pobeđivo i nismo ni bili svesni koje su dimenzije te muzike koju mi gajimo, koju mi sviramo. Dok nismo došli u Suboticu, dok nismo svirali u nekom drugom raspoloženju, među nekim ljudima koji gaje neki rokero na svoj način, čak nismo ni verovali u festivale u to vreme, ja sam nekako bio uvek u fazonu da to namešta, da to sve neko nešto plaća, muva. Tako da svejedno smo hteli da odsviramo ipak za publiku i bilo nam interesantno što prvo predstavljanje je bilo baš prihvaćeno. Bili smo puni sebe, jedra puna, mi smo ovde u kafićima, kafanama, od trga, šetalište. Mislim da smo bili puni sebe toliko da smo možda i preterivali, možda smetali nekim ljudima. Ali na samom finalu smo bili dostojanstveni, dobri i publika subotička stvarno ovacijama isplatila Kerber. Nismo verovali u to da će i žiri i svi ostali biti onako na nivou svog zadatka, tako da i publika sa svoje strane je glasala za nas i žiri za nas i kad je gospodin Bogica, verovatno ga svi znate iz Radio Novog Sada, došao i rekao ćete vi izaći na scenu, ja sam mislio se on zavitlao. Kad je došao naš tehničar, rekao, ej, ljudi, pobedili smo, izlazite, šta vam je? Ja sam tad shvatio stvarno da je to istina i sećam se tog trenutka kao da mi se sad događa nešto najlepše u životu. Jednostavno, život je opcija koja skuplja sve te priče i verovatno ima još nečega, ali to ću u zadnjih 5 sekundi sam da saznam, a neću stići nikom da javim o čemu se radi. Subotica, opet bih rekao, Kerberovi moj, ipak rodni grad, jako nisam rođen ovdje.